Pa gde ste vi meni ljudi, dobar dan i dobrodošli u Little Nightmares 2. Kao što vidite, stao sam ovde nakon što sam se lepo ismejao ovdje, što sam me lepo ubijali. Biće tu, idemo još malo za Kung Fu Pandu i to. Palite za Kung Fu Pandu, like i subscribe. Čekaj. Ajde baba. Ajde dođi baba. Kung Fu Panda. Eto ti. Ovo se djeći za Kung Fu Pandu. Čekaj. Ajde. Daj brate. Daj brate. Čekaj. Ajmo ponovo. Idemo opet. Evo ovako. Stisnemo ovako. Čekaj, samo malo dalje. Kung Fu Panda. Dođi. Mičekić. Kung Fu Panda. Evo ga. Eto ga. Došli smo ga. Bravo. Bravo. A vuci Čekić. Vuci ga. Ajde. Koja se djeće za Kung Fu Pandu, a? Čekaj. Jebi ga. Ajde. Daj, brate. Samo to skom. Okej, idemo dalje. Inače snimam ovo na 60 fps. Čekaj. Uzmi Čekić, tako. Ajde. Onda spasimo našu Six. Jebi ga. Okej, idemo opet. Ajde. Idemo. Idemo da spasimo za našu voljenu Six. Za dušu Six. Ajde babo. Ajde Kung Fu Panda. Mrtav. Ajde ti. Ajde mali. Ajde dođi. Jebi. Daj brate. Ajde čekaj. Idemo opet. Stani. Pokupimo Čekić. Ova napada. Ajde, jedno dete mrtvo, dođi ti. Ovi su porcelane. Ajde, ti si mrtvo. Doviđenja. Da li će vas spasiti Six? Biti ili ne biti, pitanje sad. Da si ti pađiš? Konju jedan mali. Čekaj. Idemo opet. Idemo opet. Opa. Ajde, vuci Čekić. Dođi vamo. Evo tebi. Ajde, dođi vamo ti. Ajde, sad ti. Eto i tebi. Čekaj, pokupi Čekić bre. Tako. Vidi. Daj bre, mali, ne spuštaj taj Čekić bre. Evo ti. Se sad prolazi. Ajde tebi. Moj Gary. Čekaj. Pusti. Evo je naša Six ovdje, a? Je tu naša Six? Dobre. Ajde. Evo ga. Dođi tebe. Vrto. Ajde. Oslo. Vodi. Six. Spasili smo je. To je to. Halo, mala. Jesi živa? Six. Halo. Okej. Idemo Six. Znači, ajde vam za ruku. Tako.
Evo ga. Ajmo dalje. Idemo u ručku, a? Ajde. Ajde. Tako. Ajde, vuci gore. Gore, gore. Tako. Tako. Ali sviramo. Mi. La. So. Ajmo, sviramo. Ta ta ra ta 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 ra ta ta. Ta. Ovo je bilo glupo. Čekaj sad. Ok, dođe ovdje Six. Ajde. Penji se. Ajde, bravo. Sad ćemo ovako. Čekaj da se ovo... Čekaj. Six, aha, Six pravi buku, a? Ok. Ću da te... ne spuštaj to, bre. Ću da te opet lješim. Pinke. Ključ. Čekaj, ključ razbijem. Ajde. Daj to. Bravo, Mono. Uzio si ključ. Idemo dalje. Ajde. Otvaraj. Otvaraj. Ajde. Ajde, tako. Ajde. Okej. Aha, tamo idemo. Jauj. Čekaj. Ti... Ne, daj! Kako mi vidi? Ej! Čekaj. Aha, okej. Ajde ovako. Ajde Six. Samo da ga ono uvati s leđa. Ajde, ajde. Bravo. Uf. A mu polomi glavu. Čekaj. Okej. Gdje smo sad tu, a? Gore, a? Ajdemo gore. Okej. Aha, čekaj. Uf. Ajde. Znači mi postavim lopovku. Ajde, okej. Okej, tako. Ajde, penji se. Ajde. Bravo. Ajde, tako. Okej, šta sad? Vučemo ovo. Okej. Tako, nekad se piše. Ajde. Okej. Sad.
Ma šta reći to bre? Čekaj, ajde. Opa, ajde, dole. Ajde. A daj, čekaj, gdje sad da se sakrim? Ne znam gdje, stani, daj. Če. Idemo. Ajde. Czekaj. Ajde sad. Ajde. Czekaj. Ajde sad. Ajde. Guraj. Ajde, guraj. Čekaj. Ajde. Ajde, brzo, ulazi. Ajde. Joj. Ovako mi glupo hvati. Ulazi bre. Ajde. Ajde. Ovo je creepy čoveče. Ovo je baš creepy. Ne. Ajde. Na šta ličiš, bok te, Jorki? Ajde. Uf. Dobre. Izašli smo iz škole. Okej. Okej. Idemo. Ajde, pođi sam Six. Ajde. Idemo. Trči. Inače ljudi, vidio sam ja na sajtu, ako želite da vam snimim i da vam nastavim da snimim Blade of Darkness igru. To sam igrom počeo već sa prvim videom. Ima već izašao je remake. Ako želite da je skinem i da je snimim, bacite mi like i subscribe pa će i nju će i snimim. Prvo da nastavimo i treći epizodu Blade of Darkness i to, znaš. Pošto sad nastavljamo treći epizod Little Nightmares i to. Okej. Šta sad? Sad ovo... Aha, sad ovo baš guramo u ovo kontejner, a? Ajde, pomazi mi Six. Ajde. To je to. Ajde.
Ok. Ajde, penji se gore. Oje. Ajde. Bravo. Ajde, Six. Ajde, čekam te, ajde. Moj lijepa male Six. Ta si se smrzla. Ajde. Ajde, moj lijepa male Six. Ok. Sad kuda, a? Ovdje dolazimo. Ok. Ovdje dolazimo. Evo je. Legendarna kapuljača. Kad Stix obuče svoju legendarnu kapuljačicu. Došao je taj moment da vidimo i Six. Ajmo, dušo moja lijepa. Znači mi postavim lopavsku, a? Ajde, opa. Okej. Okej. Lepo su preradili ovu kišu, kako padava kiša je to, a? Lepo su preradili. Ajde. Čekaj, sad znam kuda idem. Popnem se gore. Six mi postavi lopovsku, ajde. Postavim ti lopovsku, ajde ti mono, penje se, opa. Ajaj. To je to. Ja s druge strane, evo, pomozim Six. Ajde, gore. Bravo. Ajde Six, uđi. To je to. Okej. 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 Gdje smo sad ovo, a? Čekaj. Šta je ovo neka bolnica, ne znam šta je ovo, čoveč. Okej. Ajde. Ajde. Šta da radim ovdje, a? Moram da govorim vrata sa Six, a? Ajde, gore. Ajde. Ovo. Šta je ovo, čoveče, neka provalija. Ajde. Bravo. Ajde mali. Ajde. Bravo. Popni se gore. Bravo. Držim ja levu, desnu tipku miša. Ako opustim, pašću dole. Ajde. Bravo. Ajde. Jep. Sad uzmemo ovaj osigurač, a? Uzmemo osigurač. Ajde mali. Gdje smo sad to, čoveče?
Ajde, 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 ajde. Ajde, Six. Ajde. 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 Ah. Bože, bože. Malo da nastradamo ni krivi ni dužni. Okej. Ej, flashlight. O, flash fin će dođi. Okej, na flashlight. Čaveč. Ovo mnogo mračno. Čekaj, kuda sada bude, a? Kako si ih pokriva oči? Ovdje mora nešto da bude. Šta je ovo? Šta sad ovdje treba da napravim, a? Da li nekako postoje, neko svetlo su pali ovdje, a? Ovdje, a? Ovdje je baš creepy čoveč. Nope, tamo idemo. Idemo tamo. Idemo neko otvorenim vrata. To je to. Ajde, daj neki sokić. Joj, vidi Fanta. Fanta moja. Da te pobacim. Kapiram. Aha, uzmemo limenku. I... Uspjelo! Uspjelo je! Okej. Brate. Šta li su ove lutke, čoveč? Okej. Aha. Ajde. Čekaj, lijevo. Ne, desno, dole. Nope. Ajmo desno. Nope. No. Voda. To je to. Opet isto nekakva scenica. Okej. Znači, pišite mi u komentarima da li želite da snimim i Blade of Darkness, da nastavimo treći epizodu, pošto vidim da je izašlo za 2021. Opa, šta je ovo? Okej, gdje smo sad to, a? Znači, tamo treba 2 osigurača za lift. Okej. Šta li ovo? Ej, vidi, mi smo mali kosturi. Ajmo opet se sprudimo. Čekaj opet. Čekaj. Vidi mi srebra, vidi mi srebarca, vidi mama roverca. Čekaj. Čekaj. Ovo... Šta ovo neki medao, ja?
Aj. Medo. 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 Čekaj. Medo. Hvala, jesi živ? Medo. A ti Medo? Medo. Glorious Victory. Čekaj. Mogu ga da uzmem. I... Šta sad treba da radimo? Neka magarca uzmem. Ajaj. Šta se ovo čuje, čoveč? Okej. Da se ne spredam ovdje. Ovo moram da radim. Mi smo mali kosturi. Šta je ovo Six? Čekaj, spustite u patku vamo. Ej, dajte u patku. Čekaj. Možda neko od ovih igračaka... Aha, sad kapiram. Čekaj. Ovo aktiviram. Znači... Mada je mehanizam neki ovdje, a? Nope. Znači, tražimo neki osigurač ovdje, nešto, a? Ajde... Čekaj, aha. Dađi Medo. Aha, uzmem Medu. Ajde, uzmi Medu. Znači, mora da je ovo Medi nešto. Sad ćemo samo da vidimo. Stavimo ovdje. Stavit ćemo Medu ovdje. Tako, tu stoji Medo. Tako, ne mrde se. Ključ! A čekaj, kako dođem do ključa? Kako dođem do ključa? Zašto će mi ključ? Gdje ovaj, što se... S tim mogu pometi, a? Čekaj. Ajde, trči ono. Trči. Nema ništa ovo. Aha, mi to nosimo Six, a? Znači ovdje u lift. Jeste, ovdje u lift. Okej. Znači njega bacimo... Stani. Njega bacimo ovdje.
U peć. Aha, kapiram. Znači bacimo u peć. Bacimo ga u peć. Ok. I ključ. To je to. Kako sam pametan. Ok. Idemo ovdje. Čekaj. Ajde. Znači ovdje fale 2 osigurača. Dobro. I ja, čače, gledajte koliko je ovdje creepy. I ovdje fali još jedan osigurač. Ništa, mar će se vratimo tamo ponovno osigurač. Evo ga ključ. Gledaj ovo čoveče. Idi bre, prepade se. Sad voda. Ovdje nema ništa. Ovdje nema ništa. Znači, tamo kao vratno gdje smo krenuli, a? Daj se način da razbijemo staklo. Cipelom. Cipelom, dođi. Drži cipelu. Ajde. Čekaj. Čekaj. Okej. Sad, gdje je sad luda? Ali kako da razbijemo ovo staklo, čovječe? Mora da postoji neka cevka, nešto da postoji. Aha, čekaj. Evo, 6. Aha, sad sam vidio. Ajde, penj se. Wow. Čekaj. Mora nešto da postoji. Zašto? Aha, samo da poguramo ovu kutiju. Okej. I jauj, šta je sad ovo, čoveče? Neka ruku se pomera. I jauj. Okej. Beži! Ruka! Beži! Beži ruka! Ajde! Kuda sad? Gdje sad? Nećeš! Beži ruka!
I ja, evo je, prati me ruka, beži, ne, aj, uf, ovo je bilo napeto, ljudi. Okej, šta sad? I jao, beži, ruka, beži, ajde, beži mali, ajdaj. Nećeš raditi me niče. I jao, evo je ovde, čoveče, kako me... Osigurač! Ne, ajde, vati se! Dođi ovo, ajde, što je ešta ruka? Ajde, kufu panda. Ovo još jednom, a? Ajde, izađi. Evo je, o ne, nećeš ga, kufu panda. Ajde, ruka, o ne, evo ti ruka. Riktula. Jeste, koji puta sam da se vratim sad, a? Mogu da? Okej. Sad da razbijemo ovo staklo. Više ako se pamet, više. Ajde, uzmi sigurač. Ajde. Šta tu Sikse radiš? Ajde. Okej. Okej. I ovdje ćemo, ljudi, stati. Hvala puno na gledanju. Bacite like i subscribe i bacite, ako želite još da snimim Little Nightmares 2, pišite mi u komentarima da želite. I kao što vidite, pogledao sam sad na sajtu, izašao je Blade of Darkness za 2021. godinu. Ako želite da snimim treći epizod, nastavit ćemo sa trećim epizodom. Hvala vam puno na gledanju. Opalite like i subscribe i veliki pozdrav za moje lakice. Volim vas, vaš Laki puno. Ćao!